Draga deco i odrasli, novu igru smislili smo mi. Pogledajte sada svi, ceo svet je može igrati. Dobar dan, čuli smo za vašu novu igru. Zbog čega ona tako posebna? Posebna je zato što je deca u grupi. Mogu igrati gde god požele, a odrasli u prostorijama Crvenog krsta. I uz malo dobre volje, svima će biti bolje. A šta vam je potrebno za tu igru? Deci je potrebno jedno srce, a odraslima dobro srce i malo volje. Pa daj da vidimo tu igru. Mnogo prijatelja ćete imati. Eto, to je igra ta. Meni se baš svidela.